Gospod Đavžner, ne može čovjek da prođe gradom, a da ne vidi vaše radnike. Ja sam upravo došao sa drugog ringa i prolazeći ovde na putu za radio video sam i ovde vaše radnike i ovde nešto radite. Jeste, vidite naše radnike svuda tokom cijele godine. Znači mi nemamo deo godine kada smo pasivni, nego je to zimski, prolični i tako dalje period u godini i zaista se trudimo da ulepšamo naš grad na način na koji smo mi u mogućnosti. Ovih dana ste imali prilike da vidite postavljanje kvalitetnih, lepih, moćnih kantica za smeće na Belom Crvenom trgu kod zatvorenog bazena. Kamenih, da. Njih ne preko 40 po broju. Žardinjere imamo 15 ovalnih i 9 okruglih. Postavljene su, zamenili smo ove stare ruinirane, ispred pošte, okruga, opštine, kod hotela i ostalo još par komada koje će verovatno biti postavljene kod Guševice, tu kod Velikog mosta, da zamenimo i te. U ponedeljak smo namerni da ubacimo humus i da izvršimo sadnju niskih četinara i ukrasnih formi patuljasti koje su primerene za takav tip žardinjera, a s proleća ćemo naravno ubacivati po koji cvetni rasa, tako da taj kolorit bude osvežavajući kad mu dođe vreme, što bi. Upravo sam se vratio sa drugog ringa, tamo vaši radnici takođe rade, pravi se drvored. Drvored se pravi od kvalitetnog belog jasena koji odgovara tom potezu. Sadnice su, kao što ste imali prilike da vidite, vrlo zdrave, jake i ne moćne. Preko 3 metara su. Za sad trebamo u ponedeljak da stavimo i ankere da ih još zaštitimo na takav način. I smatramo da će povezanost, koja je inače jako bitna zbog sanitarno-higijenskog značaja, povezanost drvorednih sadnici i drvoreda u gradu biti i na taj način dopunjena. Šta biti duž celog drugog ringa, koliko ćete zasaditi? 25 sadnica visokog belog jasena i to je taj potez. Verovatno ćemo saditi još uz ogradu posle plane nešto od četinara visokog, tako da će to biti jedna fina kombinacija od četinara i taj prostor će biti oplemenjen i na takav način. Evo nas ovde ispred stadiona Omladine i ovde su vaši radnici. Ovde su naši radnici, to je druga ekipa koja radi po rešenjima uklanjanje rizičnih stabala. Znači orezivanje ili kompletno uklanjanje, imate prilike da vidite kako to izgleda. I pretpostavljam da ukoliko ima ovde prostora i ostavljena su mesta za sadnju određenog tipa sadnica. To sam htio da vas pitam, da. Rečeno mi je jutro da smo u mogućnosti da zasadimo i tu desetak koliko ima prostora određenih za isto. Tako da će tu biti, pretpostavljam, isto neki dobar izbor lišćarskog drveća. Neće biti samo beton, bit će i zelenilo. Ovde, koliko znam, treba da bude veće igralište, otvorenog tipa i ovde ova polja su stavljena za taj tip visoko rastinje, odnosno lišćarske forme. Ovo što će ostati, to ostaje, samo je sad obrađivanje. To ostaje, za sada to je oređivanje, ono tamo stablo koje je čulo potpuno mora isporio za sigurnosti da se ugoni. I idemo po rešenjima, ima ih dosta, pa eto, koristimo period dobrog toplog vremena i to uradimo. To je što se tiče trenutnih aktivnosti i videli ste da farbamo, odnosno osvežavamo drugom bojom ove krupne žardinjere betonske na Crvenom trgu, tako da će biti lepo usklađene pretpostavljene sa ovim novitetima, novim elementima. I od naredne nedelje bi trebalo da počnemo sa ukrašavanjem grada za novogodišnje praznike. I ono što mi se dopalo, svuda gde se radi, svuda ste vi, Boban Tolić i vaši saradnici, svaka čast. Pa to je sasvim u redu, mislim. Obilazite radove? Pa od ranog jutra do radno vreme, nekad popodne, nekad za vreme vikenda, to nam je normalan sastavni deo života.